Tradicionalni proizvodi su deo našeg identiteta. Oni povezuju ljude, mesta pa i regije. Odraz su geografije, klime i kulture. Šta sve može da bude spoj i proizvod prirodnih resursa, u ovoj emisiji Znanje i manja govore. Saša Petrović Piroćanac o brendu starom nekoliko vekova i recepturi za pirotski kačkavalj koji se prenosi sa oca na sina. Profesor dr. Žarko Ilin sa Novosadskog poljoprivrednog fakulteta i Lazar Đukić na imanju u Gospođincima o 4 decenije povrtarstva i nesvakidašnjem rasadniku znanja. Vladimir Panajotović, kakvu vinsku tajnu čuvaju beogradski lagumi. Porodica Dimitrijević i sela Vlasi, kako vratiti život staroplaninskim selima. Brend Piroćanci, sirevi bez kompromisa, zapravo iza svega toga se krije pirotski kačkavalj, šta bi drugo. A jeste vi original Piroćanac? Tako je, ja sam original Piroćanac, ono, po svim linijama, rođen u Pirotu, živeo u Pirotu, vratio se da živim u Pirotu i sad smo ovde i dalje krenuli u Pirotu da naš onaj kačkavalj originalni stavimo na svoje mesto i da ono opet pokupi ono svoju zasluženu slavu i svoje zasluženo mesto na domaćoj trpezi, a isto tako i na svetskoj trpezi, nadam se uskoro. Da. Mnogo toga znate o kačkavalju pirotskom. Zapravo ste dugi niz godina i predavali u mlekarskoj školi. Tako je. O pirotskom kačkavalju već smo pokupili neko više decenijsko iskustvo. Mada sam ja u pirotskom, uopšte u kačkavalju, mnogo duže. Znači, sa nekih svojih 4 godina sam prvi put otišao na Vrtibog, gde je na bači prerađivano mleko. Tako da sam od svoje 4. godine... Sa dedom, pretpostavljam. Sa ocem, koji je tad, u to vreme, obilazio te mlekare koje su bile na tim istorijnim pašnjicima. Tako da sam od malena bio u kontaktu sa kačkavaljima i sa tim starim majstorima koji su radili kačkavalj, ono, bukvalno na planini, na livadi, sa originalnim mlekom i sa mlekom koje je imalo sve karakteristike organskog mleka. Oni su u to vreme prerađivali mleko uopšte bez ikakvih pomagala. Znači, ono, čisto ono, prirodno sirilo, prirodna temperatura i dug period zrenja. Priča ovde je bila vratiti se ono 3 koraka unazad i vratiti se kompletno tradiciji. Tako da je lokacija objekta ispod obronka Stare planine, pošto je iskrivečeno sad Stara planina poprilično zamrla sa stočnim fondom, sa tim. Međutim, ovde imamo mleko koje dolazi sa ispaše, sa Stare planine, jer stoka iz ovog podneblja ide na ispašu i tu se vraća. Tu smo napravili mlekaru u ovom selu sa namjerom da radimo kačkavalj iz svežeg mleka, kako se radio i pre 50-100 godina. Tako da smo ovde došli i glavna priča nam je da se mleko preradi nakon pola sata nakon muže. To imamo ugovor sa našim proizvodjačima, da odmah nakon muže preradi mleko nama i u roku od pola sata mleko i mlekari. Pošto u mleku imamo baktericidnu fazu gde sama antitela iz mleka štite mleko nekih 2 sata nakon muže. Mi gledamo da u roku tih 2 sata iskoristimo sve što bismo mogli da mleko preradimo i da ga prevedemo u baskiju, to je onaj poluproizvod od kačkavalja. Kao što znamo, pirotski kačkavalj ima zaštićeno geografsko poreklo. I šta to sve podrazumeva? Šta mora sve da se ispuni? Rekli ste, mora stoka da bude, odnosno mleko mora da bude sa stare... teritorije opštine Pirot. Pirot. Tačno je laboratorije propisane granice pašnjaka koji se nalazi sa kog treba da mleko bude. Došlo, treba se ispoštovati ona tradicionalna receptura izrade i period zrenja. Kod kačkavalja, pored svega, je izuzetno važan i onaj period zrenja, jer tokom perioda zrenja se u njemu razvija ona specifičan ukus i miris. To je oni mikroorganizmi o kojima smo pričali, koji su u sirovom mleku, tokom samog ono zrenja kačkavalja daju taj specifičan pečat tom pirotskom kačkavalju. Tako da ako ne ispoštujemo celu recepturu, to jest, receptura nije tajna, nikada je onaj način izrade, ako ga ne ispoštujemo i ako ne ispoštujemo baš onaj dugi vremenski period zrenja, ne bismo dobili kačkavalj koji je prepoznatljivog bukeja kao što je pirotski kačkavalj. Mlekara je počela da radi pre nepune 2 godine. I sad, da li bi vam neko verovao kada ste mi rekli da ste zapravo počeli sa nekih 30-ak, 40-ak litara mleka? Tako je, Mlekara Piroćanci je počela da radi pre nepunih 2 godine, to je juna meseca prošle godine.
odradili smo to i sa prvog mleka koje je došlo bilo nekih 30 litra mleka kravljeg i ušlo mleka. Znači, onda smo imali ubrzano do nekih 700 litra, tu smo stali dok nismo dobili kvalitetan proizvod. Znači, dobili smo kvalitetan kačkavalj, ali je taj kačkavalj normalno tražio dug period zrenja. Počeli smo sa 20-30 litra mleka, stigli na nekih 700 litra mleka, tako da smo danas trenutno na 1100 litra mleka. Tako da nam je plan da u narednih mesec dana popnemo količinu na 1500 litra mleka i da tu opet povučemo neku crtu do godinu dana dok opet ne usaglasimo ceo proizvodnju, da opet ne polako pokrijemo tržište i onda bi sledeća faza bila ka organskoj proizvodnji i čak ka izvozu. To bi onda već povećali količinu, trenutno imamo dozvolu nekih 3000 litra mleka dnevno, ali mada objekat je koncipiran i napravljen da može da preradi 25.000 litra mleka dnevno i da uskladištimo sa podrumom kačkavanje na godinu dana zrenja. Da, ono što je važno jeste da ste rekli da je 2 sata za vas rok da mleko stigne u proizvodnju. Zašto je to važno? Zato što je nama otkup mleka traje nekih pola sata nakon muži. Jer u prvih 2 sata mleko ima baktericidnu fazu, koja je antitela koja se nalaze u samom mleku štite mleko od nekog negativnog uticaja. To je od mikroorganizma koji su nepoželjni u mleku. Da. Znači, bukvalno ga zaštiti, tako da mi da gledamo da nama prije mleka i bazična proizvodnja traje u tih prvih 2 sata. Za tih prvih 2 sata mi obradimo mleko, završimo i prebacimo ga u sudove za presad. Da. Znači, mleko ste primili. Ovo je ovde važan deo u procesu proizvodnje. Tako. Mleko smo primili, pošto radimo isključivo sa sirevim mlekom, prečistili ga na prijemu, izvukli onu mehaničku nečistoću i većinu štetnih organizama smo stavili u biološkim filterima. Sirovo mleko prebacili, temperirali ga samo na 32 stepena, znači bez ikakvog velikog zagrevanja. Otprilike dobili smo tu neku pristojnu temperaturu za pociravanje. Dodali smo prirodno teleće sirilo, to je sirilo od dela želuca mladih preživara, znači isključivo se koriste prirodna sirila. Dobili gruš adekvata, na nekih 45 do 50 minuta nam traje pociravanje. Nakon toga smo izvršili obradu gruša i počeli sušenjem zrna. Obično sušenje zrna se završi za nekih pola sata do 40 minuta. Kod nas sušenje zrna traje čak 3 sata. Mi smo celu tehnologiju vratili unazad, tako da smo se ono vratili ono bukvalno kad su kazani grejani na drvo. Nama je cilj da od samog ovog početka iz mleka izvučemo što više vode i tokom zrenja odstranimo sve više vode da bismo dobili onaj perfektan kvalitetan kačkavalj na kraju. Kad se završi ovde obrada gruša i kad smo dobili ono gruš zadovoljavajuće suvoće, to je ovo i za nas. Tako je, izbacujemo ga u presem, stavlja se u gaze za ceđenje, uvija se i dobijamo taju takozvanu baskiju. Baskija je inače poluproizvod izrade kačkavalja. Baskija se seče na listiće neke debljine pola santima. Veoma je važno da ti listići budu ujednačene debljine, da bismo imali ravnomerno otapanje. Ovdje smo mi vršimo otapanje te baskije. Otapanje baskije se kod nas, za razliku od drugih, vrši u mlečnoj masti. Ovo je zasijeni rastvor mlečne masti u kojem vršimo otapanje baskije i samim tim dobijemo kačkavalj koji nije ispošćen. I sada? Sad se znači vrši otapanje u ovoj korpi. Da, pomenuli smo da je korpa od leskovog pluća, pošto leska ima osobinu da može na povišim temperaturama da poprimi onu elastičnost. Aha. Znači, nije kao obično neko drvo koje bi pucalo prilikom mešanja. Da, ili gubila svoju formu, jel? Tako je. Znači, to su specifični majstori koji rade samo korpe za parenje. Nažalost, i to je zanat u izumiranju. Znači, tu smo sad dobili tu homogenu masu, plastičnu, i oni sad kreću sa mešanjem te mase. Inače, ovo je poprilično zahtevan proces. Traži poprilično obučenost ljudi. I snagu i znanje. Jer on sad gleda da celu tu masu polako poprimi onu temperaturu koju smo rekli od 75 stepena. Da. Samim tim, ona dok poprima temperaturu, ona se i homogenizuje. Postaje plastična. Da. Inače, ovo radi vaš sin. Tako i je. Lepo ste ga naučili. To radi moj sin koga smo polako naučili da radi taj kačkavalj. Nakon ceđenja, tako da kažem, i oblikovanja, jel? Parenja, to je parenja, da. Uslovno rečeno je operacija parenja. Ide operacija natiranja ili mešanja testa. Znači, sad ono stavlja korpu, ide sad sledeći radnik koji vrši soljenje i mešanje testa. Znači, on sad lagano usoli masu i kreće polako da obrađuje testo.
Kalupe koristimo koji su korišćeni pre jedno stotina godina u mlekarskoj industriji. Samo smo ih presvukli prehrambenom plastikom. To je taj originalni oblik piratskog krčkavalja koji je išao za izvoz. Ta pogača. Saša, meni ovako ovo ovde deluje da je ovo najlepši deo posla, zapravo odležavanje i zrenje. Ovo je prva faza zrenja krčkavalja, to je takozvana sušenja. Znači, u ovoj sušeri, većina mlekara je to izbacila, jer ovoj sušeri je najveći gubitak težine, ali je isključeno sušara i najvažniji deo, jer tu imamo ubrzano razvijanje ukusa i mirisa. Znači, tu krčkavalje zri na nekih 25 stepena, 26, leto, zima je konstantna temperatura. Na toj temperaturi koja je poprilično visoka za mlečne proizvode, krčkavalj dobije svoju prepoznatljivu žutu boju. Mi smo sušaru malo modifikovali, tako da kod nas krčkavalj u sušari stoji čak do meseci. Znači, produžili smo period zrenja u sušari. Jeste da to donosi poprilično veliki gubitak na težini, međutim, to je dalo onaj poprilično jak i precizan ukus kod krčkavalja. Jer jednostavno, krčkavalje ranije, dok je zreo na Vrtibugu, to jest na Staroj planini, gore bio nekih mesec do dva meseca na samom zrenju, nakon čega je svožen u niziju gde je išao na niže temperature. Tako da smo mi ovde u ovoj sušari pokušali da dobijemo, a na kraju mogu se pohvaliti i uspeli da dobijemo te mikroklimatske uslove, da bez ikakvog pomagala, jednostavno samo otvaranjem prozora, zatvaranjem prozora, zavisno kad je povećena vlažnost ili nije vlažnost napolju, dobili da imamo tu suvoću vazduha koja je specifična i prepoznatljiva za ovaj kraj. Tokom celog procesa zrenja krčkavalja, krčkavalje se soli i vrši se rotacija. Krčkavalje zri na specijalnim daskama. Daske su ove konkretno od drva smreke, specijalno biranog, kalibrisanog drva s određenom suvoćom. Ovo drvo ima poprilično lepu osobinu da poprima brzo vlagu iz krčkavalja. Jer nama je i u ovoj fazi veoma važno da odstranimo što više vode iz krčkavalja. Tako da krčkavalj po gornjoj površini tokom zrenja jednodnevnog, dok tokom celog dneva, dana gubi vodu i sušuje se, ali se krčkavalj isušuje i odozdo. Jer krčkavalj odozdo, voda prelazi na dasku. Pre nego što krčkavalj ode do krajnjeg kupca i pre nego što se on lepo zapakuje, bitan je taj period zrenja. Nama krčkavalj tu zri čak do godinu dana. Znači, krčkavalj se tokom tog perioda zrenja dosoljava i vrši se rotiranje pogača na svakih nedelju dana. Tako da pogače koje su bile na vrhu dolaze na dno, pogače sad najdu na vrhu, tako da bismo izbalansirali vlagu i temperaturu u svim pogačama tokom tog dugog perioda zrenja. U tom dugom periodu zrenja krčkavalj onda poprima one fine note ukusa i miriza. Dugo ste u ovoj materiji, sa kojim krčkavaljima, eto, Italijani su poznati, Švajcarci, gde bi mi tu negde mogli da se rangiramo? I šta je to što mi imamo, oni nemaju? Gledajte, naš krčkavalj pre nekih 50-ak do 100 godina, čak pre Prvog svetskog rata je, pa i možda posle, između dva vrata, je bio na trpezi Bele kuće. Znači da je naš krčkavalj već u to vreme dostizao onaj izvoz. Velike količine krčkavalja su između dva svetska rata, čak i pre Prvog svetskog rata, izvožene. Vožene do Soluna, od Soluna izvožene. To je čak u to vreme bio jedan od glavnih izvoznih proizvoda Pirota i okoline. To je bujalo stočarstvo na osnovu tog krčkavalja koji je izvožen van zemlje. Znači, tako da sad mi imamo isto proizvod koji trebamo vratiti onome što je bio pre 50-ak do 100 godina i da izađemo na crtu jednostavno ovim stranim sirevima.
U toku je setva šećerne repe za koju ove godine vlada veće interesovanje, jer proizvodnju do 500 hektara subvencioniše i država, uz uslov da proizvedu najmanje 50 tona repe po hektaru sa 16% digestije. Očekuje se da će biti zasijano oko 40.000 hektara, što je u odnosu na lane više za oko 10.000 hektara. Šećerane uz ugovor koji iznosi najmanje 52 evra po toni proizvedene repe sa bonusima nude i beskamatni avans od 500 evra po hektaru. Posle višegodišnje pauze u Severnom Potisju će ove godine ponovo da se gaji duvan sorte Berley. Prerađivači najavljuju da će duvan otkupljivati po ceni od 400 dinara za kilogram prve klase, ali uz korekciju cene na osnovu uslova na tržištu na dan otkupa. Prerađivači nude repromaterijal i novčani avans za proizvodnju bez kamate. Duvan se najpre seje u plastenicima, a rasad bi trebalo da stigne do proizvođača oko 15. maja. Ministarstvo poljoprivrede podseća poljoprivredne proizvođače da krajnji rok za prijavu u sistem e-agrar ne postoji i da mogu da se prijave i obnove statuse gazdinstva sve do trenutka podnošenja zahteva za željenu subvenciju. Početak raspisivanja javnih poziva 3. april nije i krajnji rok za prijavljivanje u e-agrar, saopštavaju iz ministarstva. Do 18. aprila na konkurs Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu mogu da se prijave organski proizvođači, a za subfinansiranje troškova nabavke priključne mehanizacije, mašina i opreme. Za ove namene predviđeno je 9 miliona dinara, a bespovratno se dodeljuje do 80% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Maksimalni iznos sredstava po jednoj prijavi je 800.000 dinara, a razmatra se samo oprema kupljena posle 1. januara 2023. Osnovne ratarske kulture su imale oscilaciju cena protekle nedelje i za one koji prodaju potvrdili su negativan trend. Kukuruz se prodavao za 23 dinara za kilogram, cena pšenice iznosila 23 dinara do 23 dinara i 30 para za kilogram. Cena soje je bila 62 dinara i 50 para za kilogram. Cene su bez PDV-a. Na konferenciji Mladi lideri u poljoprivredi, koja je održana u Briselu u organizaciji Centralne evropske organizacije mladih farmera, među 40 učesnika jedini koji su dolazili van prostora Evropske unije bili su Milenko Jovanović iz Laćarka i Radivoj Lagundžin iz Iđoša. Lagundžin razvija rasadnik koji je dve decenije porodični posao. U Briselu je saznao kako se ovakva i slična gazdinstva mogu povezati sa organizacijama i poslovnim saradnicima. Tako da smo mi učili malo o tom lobiranju, kako da se priprema za lobiranje, kako da se obavlja funkcija lobiranja. Učili smo o tome kako da prezentujemo sebe i naše organizacije, kako da te prezentacije budu kvalitetne, kako da budu ono što je, da kažemo, da pogađaju suštinu, da nisu dosadne. Prošle godine je poneo priznanje najbolji mladi poljoprivrednik po oceni Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika. Jedan od razloga za to je unapređenje rada na gazdinstvu. Naše poslovanje je održivo, znači smanjujemo upotrebu pesticida na gazdinstvu, pošto rasadnička proizvodnja koristi puno treseta. Treset nije neki obnovljivi izvor, ali mi koristimo manje treseta, više se fokusiramo na kompostiranje postojećih otpada biološkog. Ciljevi rasadničara su da smanje troškove proizvodnje kako bi ostali konkurentni na domaćem tržištu i da se izbore za bolji status vezan za podsticaje države za ovu proizvodnju. Ako je zemlja majka, onda je priroda učiteljica znanja. Zato vas vodimo u Gospođince na poljoprivredno gazdinstvo Lazara Đukića, povrtara i domaćina znanja. Čuva ga na 3 hektara plasteničke proizvodnje i oko 300 hektara njiva. Plastenici su kao soliteri sa kojih ubere 1.000.000 kilograma povrća. Za nekog bogatstvo, a za Lazara skromno povrtarstvo, jer porodica je najveće blago, a danas je pravo umeće da vam deca ostanu na selu i imanju. Lazare, da li smo u Holandiji ili u Srbiji? U Gospođincima. U Gospođincima, gde gospodari znanje. Pa i rad. I rad. Znanje je
nije sve naše, tu smo dobili tehnologiju, malo ga doterivamo i ispravljamo, ali u principu pokazali smo da može isto, ako ne nisu bolji rezultati nego u Holandiji, jer tamo su bolji objekti, bolje sve, ali otprilike je, možemo da pariramo bilo kome u svijetu. Sigurno je bolja tehnologija nego u Turskoj, Španiji, Tunisu i ovamo. Sigurno je bolja i bolji su prinosi i bolje je sve, ali ona je skuplja oprema. Ovi su objekti bili 20 evra, a holandski su bili 150. 40 godina iskustva. Tako je. I koliko godišnje proizvedete, koje vrste robe, gde sve izvozimo? Radimo luk, mrkvu, kupus, papriku. Radili smo svašta. Krompira je ovo ono, a sad smo se sveli na 3-4 kulture. Proizvedemo otprilike oko 100 hektara mrkve, 100 hektara luka, 100 hektara paprike. Znači, moja dva sina i ja, znači to pričamo o zajedničkoj proizvodnji. I plasiramo. Na koja ko bude, pa ide u zemlje okruženja, ide u Nemačku, radimo krastavce za Nemca, radili smo, izvozili smo, sada Nemac je došao ovde, napravio fabriku i tako paprika ide za preradu, uglavnom ide za, sveža ide za izvoz, a uglavnom ide za preradu koja se radi na paliću, preozbiljne pogone paprike imamo i jedini smo mi u okruženju ostali, svi smo kupovali iz Makedonije, papriku, svi smo kupovali iz Bugarske, ono kurtovsku kapiju i ono sad Makedonci kupuju od nas. Biljke se seju, pikiraju i sade u veštačku podlogu. Ishrana se kompjuterski dozira. U ovom plasteniku se koristi dodatni ugljen dioksid. Zato slobodno možemo reći da potpomaže fotosintezu dobrih rezultata. Početkom novembra počnemo da pravimo rasad. Treba 2,5 meseca da bude ovamo, pa onda sadimo. Od polovine decembra do polovine januara. Zavisi kako je vreme. Ja sam prošle godine odlagao setvu. Ove godine su svi odlagali setvu, ja sam posejao i evo, Bog me pogledao, bila je lepa zima. Nismo previše preterano energije potrošili. Ili je problem kad dođe jako velika, zato što bude skuplja pita nek tepsi. Da. Koliko radnika obslužuje, evo recimo, ovaj jedan plastenik? Pa, otprilike ide 4 do 5 radnika po hektaru. Zašto povrće, Lazo? Pa ja da ume nešto drugo, ja bi radio nešto drugo. Slan svakog povrtara je da postane ratar. Slan svakog ratara je da postane povrtar. I tako to. Paradajz se radi po ukusima, a paprika po ljutini. Nekome su potrebne samo 4 za godinu dana, a nekome 1 dnevno. Ovo nije organska proizvodnja, ističe Lazar. Reč je o proizvodnji u skladu sa prirodom. Ne koriste se pesticidi, reč je o biološkoj zaštiti, bumbari za oprašivanje, a predatori za kontrolu štetočina, čime se postiže potpuna bezbednost povrća. Profesore, kako to čoveku je potrebno 18 godina da poraste 1,5 metra, a biljci samo nekoliko meseci? Evo, od decembra, paradajz kao sa slike. Jeste jedna sjajna proizvodnja na porodičnom komercijalnom gazdinstvu Đukić, koja ima izuzetno dugu tradiciju. Odgovor na vaše pitanje je što se radi o indeterminantnim hibridima za celogodišnju proizvodnju, koje u specifičnoj tehnologiji mogu da dosegnu visinu čak do 18 metara. Znači, u toku rasta i razvića, otprilike negde do maja meseca će doći do ove prve žice, a zatim će se jednom nedeljno spuštati kanap i voditi u pravcu skazaljke na satu čitave godine. Ispred profesionalnog proizvođača i radnika koje su ovde angažovani je uvek 2, 3 do 4 sprata sa nekih 5 do 6 biljaka. Ono što je mene fasciniralo je zapravo veličina korena, koji je izuzetno mali. I u čemu je tajna, u čemu je tehnika? Pa tehnika u ovom načinu proizvodnje je da se u zonu tog malog korenovog sistema uvek i u svako vreme doda precizno potrebna količina vode i hrane na bazi sume radijacije. Biljka dobija signal da može da razvija bujnu nadzemnu vegetativnu masu i da plodonosi. A onda Lazar sa saradnicima usklađuje vegetativni i generativni porast kako bi imao celogodišnje
plodonošenje od prve polovine prve dekade aprila sve negde do druge polovine treće dekade decembra meseca. Slavka, Evropska unija kaže bez pesticida, bez ostataka, bez kilometara, dnevna dostava. Vi ste zaduženi. Koliko je inspirativno za jednog čoveka da čuva zdravlje ovih biljaka? Veoma i veoma je zanimljiv posao kao posao i sama briga o biljkama, sama briga o svemu što se dešava u okviru plastenika, tako da predatori su nešto što je odavno ovde uključeno i moramo da vodimo računa koliko ih imamo. Krenemo sa jednim unosom po metru kvadratnom, ali naravno ukoliko se negde počne da se pojavljaju neki problem, dodaje se i tako da je... Vi ste rešili problem tute? Jasno. Kako? Zahvaljujući zbunjivačima, zahvaljujući klopkama, to nije samo jedna mera. Na kraju krajeva i promjena neke kulture da nije paradajz koje bi i na taj način smo je zbunili. Ploče, klopke, sve je to uključeno u rješavanje problema. Profesore, koliko je ova proizvodnja u skladu sa prirodom? Pa kad je pogledate očima koje razumeju ovu sliku, jer da nije u skladu sa prirodom, ne bi bilo ovako. Ima nešto veličanstveno u svemu tome, jer je gospodin Lazar Đukić naučio što nije u skladu s prirodom, neće ni proći. Nije lako u moru znanja prepoznati talas koji će vas podići na sam vrh domaćeg i regionalnog tržišta. Morate imati stručni tim koji je dovoljno hrabar da primeni inovaciju. A Đukići su dovoljno snažni da mogu podneti gubitak u slučaju da inovacija ne da dobre rezultate. Iako je ceo plastenik inovativan, u nemalom broju uglova pronaći ćete male inkubatore znanja gde se testiraju ideje stručnog tima. 10 meseci ne smeš da napraviš u stvari što manje grešaka. I ako uspeš da ne napraviš ni jednu grešku, imaš vrhunske rezultate. Ako praviš greške, često imaš. Znači, prinos se određuje količinom grešaka. Najnoviji izazovi su takozvane pametne trake za navodnjavanje. Još uvek ih nema na tržištu Srbije, a za ovu novu tehnologiju navodnjavanja saznali su na nedavnom stručnom putovanju u Abu Dhabi. Reč je o tehnologiji koja biljka usvaja onoliko vode koliko joj je potrebno i u periodu koji joj je potreban. Sama traka se zove GrowStream traka, reč je o specijalnom materijalu koji je nije iz oblasti poljoprivrede, nego iz oblasti medicine. To je termoplastika, koja je inače porozan materijal, inače dugovečan i porozan materijal. Međutim, unutar te trake nalazi se omotač od hidrofilnih polimera, koji prave vezu sa molekulima vode i na neki način drže tu vodu dok god biljci nije potrebno, dok god nema zahtev za hranom i za vodom. Kada ima potrebu za hranom i za vodom, prirodan je proces da ona ispušta svoje egzudate kroz korenov sistem i ti egzudati kada dođu u dodir sa trakom, traka otpušta vodu. Ova traka je patentirana pre nekih 12 godina i sadrži preko 60 zaštićenih patenata. Mi kažemo pametno, odnosno ovo je prirodno navodnjavanje. Znači, mi držimo ovu traku kao rezervoar vode u zemljištu i biljka uzima kada i koliko je potrebno. Cela suština je da biljka ima jako kvalitetan plod i jako ukusan plod, zato što nikad nije pod stresom. Precizna poljoprivreda jeste klasična poljoprivreda sa novim alatima i novim znanjima. Dakle, priroda ništa nije promenila, ne nagrađuje, ali kažnjava ako pogrešite. Vi ste u knjizi akumulirali znanje koliko godina, koliko decenija? 5 decenija. Ali u knjizi su rezultati i moji i rezultati ovoga sveta.
i novine koje nigde nisu zapisane ili su zapisane po naučnim časopisima ili su predavane na fakultetima. A u suštini, kako ja razumem knjigu, kada sam knjigu našao ispod grane, pokisle grane, smreke puzovice, odneo sam majku i pitao je, mama, meni je neko poslao pismo. A ona kaže, blago tebi. Od tada ja knjigu razumem kao pismo. Kad uzem knjigu u ruke, meni je neko pisao i ja bi da pročitam to pismo. Tako se treba ponašati prema knjizi kao svetinji, kao čarovnom pismu koje vam je neko ili neka napisao. Ono što mnogi prepoznaju kao vaš rad je jednostavnost u komunikaciji, jednostavnost u savetima, jednostavnost u prilazu poljoprivredniku i poljoprivrednoj praksi. Bez velikih rečenica, stručnih, kako ste to uspeli? Knjiga je pisana za one koji će primeniti to znanje u praksi. Ako ne razume, badava je napisana. Dakle, najteži posao u pisanju jednog dela jeste kako biti običan. Niko nije uspeo, pa nisam ni ja do kraja. Ali sam mnoga naučena saznanja pojednostavnio da budu razumljiva onome kome trebaju. E, zato je trebalo veliko iskustvo, znanje, slušanje drugih i naročito slušanje onih koji se bave proizvodnjom i prave greške. Da im pomognem da ne ponavljaju greške. Mnogo volim što sam došao. Ovde je pravi raj. Oladio sam glavu, napunio sam si baterije, odmorio sam od ženu i galamu. Evo, ovo su neki od simpatičnih komentara gostiju. Irena i Nemanja, vi ste domaćini, pa su uvek ovako dobri komentari. Pa uglavnom su takvi komentari. Naši gosti dolaze da odmore, da napune baterije zaista i da dišu ovaj čisti vazduh, kao što vidite. I da gledaju ovo divno jezero. Tako da, zadovoljni smo komentarima, oni su još prezadovoljni i imamo goste koji se vraćaju po nekoliko puta već. Inače, imamo goste iz cele Srbije, dolaze iz Beograda, Novog Sada, Zrenjanina, Niša. Imali smo goste strani državljani uglavnom iz Holandije, Nemačke, daleke Venecuele, Kanade. Koji je to neki period njihovog zadržavanja? Koliko je potrebno čoveku da odmori glavu i napuni baterije? Najviše rezervacije imamo za vikend. Znači, vikendi su nam puni konstantno. Potrebno je mesec dana rezervisati unapred smeštaj kod nas, u našim apartmanima. Da. Irena, sve je nekako počelo od Nemanjine ideje, je li tako? A vi ste to podržali. Da, Nemanja je ljubitelj prirode, inače bavi se lovom, bez obzira dok je studirao, ja sam ovde sa majstorima pokušala da krenem u neku adaptaciju objekta koji je bio ruiniran. Za 11 meseci smo uspjeli da završimo ovo što vidite sada. Izgleda odlično. Hvala. Imamo dva smeštena kapaciteta, dva apartmana. Sa kompletno uređenom kuhinjom, dve spavaće sobe, dnevnim boravkom, terasom naravno za uživanje. Tako je i ovaj gore uređen. I onda se Nemanja pridružio kad je završio, privršio fakultet. I onda smo komercijalizovali i krenuli u izdavanje smeštaja. Staru planinu odlično poznajete. Da, nema deo koji ne poznajem na Staroj planini. A koji je to najlepši deo? Je li ovaj ovde koji ste vi izabrali? Jedan od lepših delova je ovaj ovde. I drugi kraj Stare planine koji ste posetili isto vrelo. Dojkinci, gore vodopad Tupavica, Rosomački lonci.
to su neke najčešće destinacije koje naši gosti obilaze. Tu je iznad nas, iznad naše vile je i Vidikovac Milovica, Vidikovac Orlica, tako da sve to naši gosti obilaze. Da, vi imate i ideju da ih povedete jednim džipom ili šta ste mislili? Tako je, u planu nam je jedan džip za naše goste, za goste turiste, koji ćemo voziti po Staroj planini i pokušat ćemo da celu Staru planinu obiđemo za 3-4 dana. Je li to moguće? Nije moguće, ali ćemo pokušati da sve obiđemo. Tu nam je jezero, isto raj za ribolovce. Tako je. Ili ih ima? Ima ribolovaca, da. Čak i naši gosti su neki od njih. Da, vrlo je zgodno ovako. Ribolovci, da, prošetaju do jezera. Voda je prve kategorije. Bogata riba. Bogata ribom, pastrnka, štuka, imamo šarana, deverike, tako da, bele ribe. Nema šta nema. Nema šta nema, da. U planu nam je ovog proleća i nešto smo u dogovoru sa lokalnom samoupravom i sa ovim javnim institucijama da uredimo plažu. Tako da će naši gosti moći lepo da se opuste, sunčaju, kupaju u jezeru i tako. I to nije sve. Koristili ste subvencije od lokalne samouprave. Imamo dva apartmana, to smo rekli, ali imamo i ovde jedan... Imamo još jedan objekat koji smo uzeli pored nas. Koristit ćemo ove godine, konkurisit ćemo za IPART program Mera 7. I tu planiramo da izgradimo još 4 apartmana. Pogled na Zavojsko jezero menjamo za Vidikovac Milovica. Nalazimo se na 1000 metara nadmorske visine, Vidikovac Milovica, nedaleko od Zavojskog jezera, na nekih kilometar i po, ako se hoda pešakom, nedaleko od sela Pokrevenik. I naravno, prelepo okruženje je Zavojsko jezero, sa svojom dužinom od nekih 17 kilometara, kod brane dubina negde oko 70 metara. Odavde se pruža ubedljivo najlepši pogled ka Midžoru, ka Babinom zubu i naravno ka celom jednom delu parka prirode, odnosno nacionalnog parka Stara planina. Zaista samo po sebi ovo područje dominira, ovaj potez je kao bogom dan. Kao kad ste negde na Olimpu i onda možete da, ajde da kažem, nedaleko od grada, a da steknete jedan utisak o snazi prirode gde se nalazi. Silazimo u selo Pokrevenik, jedno od najslikovitijih sela na ovim prostorima. Pre nekoliko decenija bilo je jedno od najvećih na Staroj planini. Kuće su izgrađene od kamena i pokrivene kamenim pločama. Pokrevenik se nalazi na 700 metara nadmorske visine i od Pirota je udaljen 15 kilometara. Jedini način da se selo sačuva je seoski turizam. Vi ste ovde rođeni, a sada ste već u drugom mandatu, da kažem, glavni čovek u selu. Pa šta se sve promenilo za ove godine? Pa znate šta, nekada smo bili mlađi. I lepši. I vreme je bilo drugačije. Sad, unazad za 4-5 godina, imamo snimljena dva filma na području mesne zajednice sela Pokrevenik. Umeđu vremenu smo rešili imovinsko-pravni odnos na celokupnoj trasi prilaznog puta do sela. Izrađen nam je prošle godine projekat za rekonstrukciju i adaptaciju puta. U pregovorima smo sa javnim preduzećem vodovod i kanalizacije da preuzmu seoski vodovod pod njihovu ingerenciju iz razloga što oni bi to održavali i službeno, odnosno stručno i kvalitetno. Mi se za sad trudimo tu, nas nekoliko čoveka, da to radimo, ali to je sve, da kažem, zbrda zdola. Da. Vi zapravo želite da oživite selo, da ono počne neki svoj novi život, da ima tu infrastrukturu koja mu je neophodna, jer ima sve uslove za razvoj seoskog turizma. Pa imali ste priliku malo pre da se u sve to i sami uverite. Bili smo na Vidikovcu Smilovica, koji je zaista jedan od prelepih Vidikovaca na području Stare planine. Uopšte na području Srbije. Može i to da se kaže. Posećenost nam je ekstra, ljudi dolaze sa svih strana. E sad, naše je samo da neke stvari tu kanališemo. Znači, da li ćemo da se bavimo seoskim turizmom, da li ćemo ljudima da pružimo te usluge koje su njima potrebne, boraveći na našem terenu, pa tu ćemo da vidimo kako se uklopi praktično. Da. E sad,
arhitektura ovih kuća je očuvana, ali pretpostavljam da je stanovništvo staračko. Da li ima i da li primećujete ili ima nekih podsticaja da se mladi vrate, da preuzmu ove kuće, da li nekom kupovinom, iznajmljivanjem, adaptacijom, pa da prosto to bude neka nova snaga i energija? Bili smo malo pre na našem objektu, videli ste da i mi kao porodica radimo nešto. Jeste vi pioniri sad ovde? Jesmo, jesmo. Da, da, da. Ali ima i ljudi koji usput se priključuju, da kažem, renoviraju, adaptiraju kuće. Bili ste malo pre i kod Vite. Onda imamo tu još par porodice koji već su završili objekte i treba da uđu u proces kategorizacije, a imamo i ljude koji, da kažem, u toku je rekonstrukcije i adaptacije objekata, pa ćemo o tom potom. Cilj nam je da na neki način razgovaram sa tim ljudima koji su spremni na taj vid saradnje. Cilj nam je da u selu stvorimo nekakav kapacitet od 30 do 40-50 mesta ležaja, da kažem, i da krenemo da se time malo ozbiljnije bavimo. Dobro, znači ima potencijala u postojećem stanovništu? Da, da, da. Stanovništvo nam je uglavnom ovamo staračko, ali me ohrabruje to što ljudi, kad se desi da odu u penziju, oni se vraćaju ovamo i ima dosta ljudi koji su zainteresovani da rekonstruišu svoje kuće, da prilagode seoskom turizmu i tako. Jedinstveni čudesan je kanjon reke Jerme, najlepši u onom delu reke koje povezuje Asenovo Kale i selo Vlasi, gde možete da uživate u lepom krajoliku dužine nekoliko kilometara. Tamo smo se upravo i mi uputili da upoznamo porodicu Dimitrijević. Ovo je vaša dedovina. Rođeni ste u Pirotu, ali provodili ste neko detinjstvo u selu. I kako ga pamtite? Ovde izgleda ova priroda izvanredna. Pamti ga samo po lepom. Znači, provodili smo ovde dane, odrastajući ovde, rešili smo posle toga, došle do ideje da obnovimo kuću i da se bavimo turizmom. Sve ovo, Dragana, lepo izgleda, vrlo je komforno, tako ste zamislili da turisti mogu da se opuste, a sa druge strane da uživaju u blagodetima ove prirode. I kada su došli prvi gosti, jel se sećate? Pa kako se ne bih sećala, prvi gosti su nam bili za 1. maj prošle godine. To su bili, još uvek nije bilo sve kako završeno, ali bili su oduševljeni, ostali su 3 dana i ostavili su nam jako pozitivne povratne reakcije, tako da je nama to bilo puno srce. A kasnije smo gledali da završimo još nešto pre nego što bi stavili na booking apartmane. I nismo očekivali da će tako brzo biti reakcija na naš apartman i odmah su se javili prvi gosti. 1. avgusta je već bilo preko bookinga i od tada, to je bilo 1. avgusta prošle godine i od tada, mislim, stvarno smo prezadovoljni odzivom gostiju. Prošle godine smo imali goste iz Indije, Poljska, Švajcarska, Holandija, što bi rekli malo sa strane. I naši gosti, bilo je i naših dosta. Dobili smo subvencije od opštine preko tog konkursa od 300.000, što je ipak cifra neka mala, ali je značajna da nas podstakne, da još više ulažemo i da napređujemo, da idemo napred. Da. Evo, lepo je to u stvari kada čovek nema iskustva u određenom poslu, kada može da ga nadograđuje kroz razmenu sa gostima. I onda vi ste mogli da vidite šta njima prija, šta im ne prija, šta treba da unapredite u svom domaćinstvu i na čemu treba da radite. Pa šta se to njima najviše dopalo, a gde ste videli da neke stvari možda treba da popravite? Baš tako. Od svakog gosta imali smo, odvojali smo vremena da sa svim gostima se upoznamo pre svega, družimo koliko je bilo u mogućnosti, napravimo neki zajednički ručak i tom prilikom su oni nama uvek imali neke sugestije, predloge, pohvale, svako iz svog ugla gledajući. I onda uvek sam htjela da čujem šta se njima sviđa, šta im se ne sviđa. Ovde nema kuća koja se prodaje, da ga kažemo bar tako. Penzioneri se vraćaju, svako ko je odavde,
obnavlja kuću, nešto radi, dolaze deca, unučići i to, svako nešto radi. Reka jedan vuče drugo, tako je? Tako je, i reka čini svoje. Mislim da su prepoznali ovaj kraj da ja bar mislim da mi ne možemo ovde da budemo stočarski kraj i nešto to, ali za već za turizam možemo da konkurišemo bilo kome. Gospodine Đorđe, kažu za vas da ste vi glavni turistički vodič ovde po selu. Pa šta pokazujete turistima? Sve po njihovoj želji. Šta izraze želju i u kom pravcu da idu, ja ih sprovedem i tako dalje, objasnim. Da posete tu ravni kamen gore, imamo tu klisuru, vetreno dupko, pećinu i tako. Tako da su zadovoljni i svi koji su došli do sada, oni to već znaju. A predlažem u budućnosti, ko nije došao, da dođe, da pogleda, da vidi šta raspolaže selo Vlasi. Da. Evo, Dragana, ovo je nekako uobičajena trpeza sa kojom dočekujete goste ili se nekako u nekom trenutku svi zajedno dogovorite da ručate. Pa šta to bude na stolu? Jer ono što inače bude u vašem domaćinstvu, šta ste evo, na primjer, danas spremili? Uvek se trudimo da bude nešto od naše tradicionalne hrane, što gostima se jako sviđa i baš su ono zadovoljni našom hranom. Bude to neka i pogača koju danas nemamo, nažalost. Ali ima ovih pitica. Da, obavezno bude neka pita ili roštilj bez roštilja. Znači gulaš deki se uvek potrudi da spremimo i gulaš. Tako da se, eto. Je li ovo domaća paprika? Jeste, domaća je suva paprika. Kod nas je običaj da se puni suva paprika i sarmice od vinovog lista. Peglana kobasica, isto jedan od brendova pirotskih. Kačkavalj, to je nešto onako što mi ponudimo gostima, probaju i ako im se nešto svidi. Sir je isto iz naših krajeva ovde, domaći, tako da ako im se nešto svidi uputimo ih da mogu i da ponesu. Vladimire, nalazimo se na Senjaku, ne pretpostavljajući da ovde može da se nalazi vinarija sa sve lagumima. Recite mi, zbog čega baš lagumi za vino? Pa, lagumi su interesantni kao prvo zbog toga što su pod zemljom. Oni su ukopani, evo konkretno ovaj je nekih 15 metara ispod zemlje i ovde je konstantna temperatura. Znači kada je napolju plus 40 stepeni, ovde je 12 stepeni, kada je napolju minus 20, ovde je opet 12. Konstantna temperatura je jako bitna za čuvanje vina, zato što pri sazrevanju vina se pakuju u boce kao što ovde kod nas to je lagirovana i onda određeni period, godinu, dve, tri dana treba da provedu u bocama. E sad, velike varijacije u temperaturi mogu znatno da oštete vina u toku tog sazrevanja. Od kada datiraju lagumi ovi? Ima mnogo priče i konkretno ovaj lagum je opisan više puta i u nekim knjigama Beograd ispod Beograda, na primjer, gde je opisan kao jedan deo tih rimskih podzemnih prolaza koji su se koristili ranije, a s druge strane, konkretno ovaj podrum je bio raskopan za vreme Drugog svetskog rata i napravljen kao podzemno sklonište za generale koji su bili smešteni ovde preko puta u vilama, preko puta ovog laguma. Koliko je duga tradicija vinarije Panajotović i koja je njen začetnik? Evo, još malo pa ćemo 100 godina da napunimo. Začetnik Toma Jevtić je bio moj pradeda koji je počeo da se bavi prvo proizvodnjom vina. Kasnije je bio jedan od većih župskih vinara. Otkupljivo je kompletno grožđe, čak i vino iz svog kraja i distribuirao ga po celoj bivšoj Jugoslaviji. Nakon dolaska komunizma, nakon Drugog svetskog rata, oduzima mu se podrum i njega su zaposlili da bude glavni podrumar u podrumu, što on nije mogao da podnese i nakon par godina je preminuo. U ovom divnom ambijentu vi organizujete vinske ture. Da,
Ovde se organizuju vinske ture i ono što je specifično za naše vinske ture, to su vođene ture. Da cela tura se vodi sve vreme i imamo to pairing, slaganje vina i hrane. Da za svih naših 6 vrsta vina, sad u zavisnosti od tipa degustacije, da li 6, 3 ili 5 vina, ali u principu samo uz taj maksimalan paket sa 6 vina mi imamo slaganje vina i hrane uz kompletan ručak. Ili slaganje vina i hrane uz neku hladnu platu, na primjer malo francuskih sireva, malo domaćih sireva i objašnjavamo ljudima u toku degustacije kako se to slaže, šta se dobija kada se proba jedan sir sa belim vinom ili drugi sir sa crvenim vinom, a onda im ponudimo i da obrnu tu kombinaciju kako bi shvatili zašto se nešto ne slaže. Ko su gosti vaših vinskih tura? Ovde kod nas dolazi dosta ljudi koji vole da vide Beograd i da osete Beograd. Da vide Beograd, oni obiđu Kalemegdan, Knez Mihajlovu i tako dalje, a onda ovde dođu kako bi osetili ukus tog Beograda, jer ovde se trudimo kroz hranu da im pružimo neki nacionalni ugođaj što se te hrane tiče, malo nacionalni, malo internacionalni. Gledamo da bude opet prilagođeno i njihovoj nekoj kulturi. Prethodnih par godina smo imali mnogo više gostiju iz inostranstva, najviše Amerikanaca, mada dolaze dosta i Rusi. Koje sorte grožđa koristite za proizvodnju vina? Internacionalne sorte su u principu Sauvignon Blanc za belo vino. Imamo Merlot od koga pravimo rosé. Treće vino nam je Merlot Čist, Cabernet Sauvignon i imamo kupažu Cabernet Merloa što barikiramo i na kraju kao poluslatko vino imamo kupažu Sauvignona i Traminca. Koje vino je najbolje ocenjeno od strane gostiju? Vino Viktor Barik. Vino je iz 2012. godine, 11 godina staro, odležavalo je u Barik Buradima nekih 14 meseci, nakon toga je odležavalo u flaši pre prve konzumacije još 3 do 4 godine i onda je te krenulo polako u prodaju. I šta možemo da očekujemo od vinarije Panajotović u budućnosti? Ovde ćemo imati čak i neke radionice, devojka koja crta sa crvenim vinom, pa će imati ovde radionice u toku naših degustacija, to će biti nešto što je, ajde da kažemo, jedan plus, dodatak na naše degustacije. Mi non stop izbacujemo neka nova vina, jer se trudimo da eksperimentišemo ukusima. Vina nisu nešto što je fiksno, što mora da bude tako i tako, nego vina su jedna živa stvar s kojom imamo mnogo mogućnosti da se igramo. Za kraj, zanimljive priče i slike iz sveta. Holandski vinari uspeli su da proizvedu više od 9800 hektolitara vina u 2022. godini, što je 30% više nego 2021. Prošle godine bilo je više sunca i temperature su bile visoke, ali vinova loza srećom nije bila pogođena sušom. Vinograd u Twenteu sprema se za prvu berbu. Vinari u ovom delu Holandije bave se gajanjem vinove loze 22 godine. Proizvedu 1.000.000 boca vina, belog, crvenog, rozea, koja se čuvaju u metalnim ili starinskim drvenim buradima. Holandskim vinogradarima budućnost izgleda svetla baš zbog klimatskih promena, jer toplo vreme odgovara lozi. Paleta sorti je sve veća, a vina su sve kvalitetnija. I dok su holandski vinari zadovoljni toplim vremenom, na jugu Francuske suša predugo traje. Već mesecima nije pao ni kap kiše, pa su zbog toga u nekoliko mesta na snazi upozorenja. Poljoprivrednici se posebno žale na nedostatak vode za useve i životinje. Vinogradari se susreću sa istim problemima i strahuju za berbu. Zbog nedostatka vode, upotreba prskalice je ograničena. Poljoprivreda u Francuskoj, posebno na jugu zemlje, ali i drugim delovima, počinje da se menja i traže se rešenja. Farmeri sade useve kojima je potrebno manje vode i koji su pogodni za izmenjene klimatske uslove. Stočari teško nalaze vodu za stoku. Vlasnici farmi koza imaju sve veće troškove, a samim tim i manji su prinosi mleka. Poljoprivrednici se nadaju da će im država priskočiti u pomoć. Ekipa Znanja i Manja nastavlja putovanje. Beležimo šta raduje, a šta muči naše domaćine.